Na jedan deo vezan za temu Bliskog istoka razgovarat ćemo sa profesorom doktorom Milanom Bjetničkovićem. Dobro jutro. Dobro jutro. I gospodinom Ljubanom Karanom, bivšim oficirom KOS-a. Dobro jutro i vama. Dobro jutro. Uhapšen agent CIA. Uhapšen agent CIA koji je uspeo da, sad vi će nam reći da li je uspeo, tajna dokumenta o napadu Izraela na Iran prosledi Iran. Da li je on uspeo to da uradi ili je trebao to da uradi? Vidite, u našem poslu kontraobaveštajnom, obaveštajnom, slučajnosti se, tako reći, isključuju. I nešto da se dogodi slučajno, nešto da procuri, kako se kaže. Čim kažu, ima informacija, procurale informacije. Znači, treba poći od toga da postoji iza toga neka montaža, jer to obično se poklapa sa nekim drugim ciljevima i interesima. E sad vidite, u ovom konkretnom slučaju, koliko ja znam, uhapšen je taj radnik i operativac CIA u Kambodži, suđen je negde u nekoj državi u Americi, zaboravio sam koja, da li Virginija, i ići će na sud na Guam, pošto je to američka teritorija. To mi sve nešto, kako da vam kažem... Teško isprati. Teško ispadne. A sad gledajte, šta se dogodilo, recimo, kod ovog napada izraelskog na Iran? Tu je bilo mnogo ustezanja i mnogo usporavanja te akcije. Od strane koga? Od strane upravo Sjedinjenih Američkih Država, koje ne žele da uđe u otvoren sukob ili rat sa Iranom. Dok Izrael upravo želi suprotno da ih uvuče u taj sukob i da reši svoj bezbednosni problem dugoročno. Tako da ja mislim da postoje ovde dve mogućnosti. Prva je, i po meni najverovatnija, da je upravo američka strana ovo pustila u javnost preko ovih društvenih mreža i onda digla prašinu. I to je video Izrael. I šta je tu problem? Problem je što su to satelitski snimci koji govore o pomeranju izraelskih snaga. Trupa i mogućnosti pravca napada, da. Pripreme za napad, ali istovremeno i govore o pomeranju izraelskih ti i lokaciji izraelskih jedinica. E sad vidite zašto je to važno. Prvo, ako Izrael priprema se za napad, oni polaze od toga da su Iranci mogli da dobiju ciljeve. Kao što smo mi nekada to dobili preko generala Milanovića, ciljeve koji trebaju biti ovde gađani, pa je agresija na Jugoslaviju odložena. I ovde se dogodilo nešto slično. Ovde, da. Odložena je. Odložena je, pa su promenjeni pravci napada. Da, nastavit ćemo. Imamo i uključenje putem Vibera. Profesor dr. Svetislav Lutovac nam je na vezi. Uključuje nam se iz Crne Gore. Profesore, da li se čujemo? Profesore, se čujemo? Da li se čujemo, profesore? Poštovanje, evo, upravo sam uspio sada da se malo konektuje, veoma je slab internet i dobro jutro, pozdrav vama i vašim gledalcima i gostima u studiju. Hvala najlepše, evo da čujemo i vaš komentar vezano za to, s obzirom na to da evo i gospodin Karan je već nekako objasnio da ovo sve može da služi u tom pravcu da Amerika na neki način se uvuče u taj rat sa Iranom. Pa to je, rekao bih, na samom početku kao saveznik, naravno kao saveznik Izraela, najveći saveznik Izraela, ona je na jedan indirektan način od samog početka i uvučena u taj konflikt i mislim da je tendencija bila, ako se sećamo i samo u predizbornoj kampanji koju je od strane demokrata najavljivo Joseph Biden, da će se navodno obračunati sa Iranom ukoliko dođe do neke, da kažem, do atentata na republikanskog kandidata Donalda Trumpa. U stvari, htio da kaže da na neki način tu krivicu nekih eventualnih aktivnosti i atentata prema Donaldu Trumpu nacrta metu Iranu, da bi se na neki način došlo do neke konfrontacije sa Iranom i eventualnog sukoba širih razmjera. Međutim, vidimo i sami da ove informacije operativne
cure i sa jedne i sa druge strane. Vidimo da ta njihova, da kažem, te savršene obaveštajne agencije nisu baš tako savršene. Vidi se po novom hapšenju Asifa Rahmana, koji je FBI uhapsio u Kambodži. Vidimo da te aktivnosti nisu baš tako savršene i da cure informacije na sve strane. Ne trebam posebno napominjati akciju Mosada Pager, gdje je negdje oko 12 ljudi poginulo, 2800 ranjenih. Htio bih samo malo kratak jedan osvrt na to da je samim tim, ne da bi se možda neko na neki način neutralisao od tih pripadnika Hezbollaha, nego na taj dio i način njihovog ranjavanja je bolničko evidentiranje tih lica. Taj spisak koji je bio mnogo dostupniji je u stvari omogućio obaveštajnim službama Mosada i CIA da saznaju ko su sve ti ljudi koji su aktivisti Hezbollaha. Mislim da je to jedan od najvećih upada u obaveštajnom radu Mosada u strukture Hezbollaha i da se dugo Hezbollah neće baš uporaviti u tom ofanzivnom i kontraofanzivnom obaveštajnom smislu. Profesore, hvala. Evo da uključimo i profesora Petričevića u razgovor. Kada pogledamo ove sitne detalje, ajte da kažemo nisu baš sitni, ali kako to deluje na celu sliku Bliskog istoka? Šta možemo sada da očekujemo? Hezbollah, Jemen, Huti, Iran, Izrael i Amerika? Može svašta da se očekuje. Vrlo je veliki broj opcija, ali ono što je zakonito i tendenciozno vidimo u posljednjih nekoliko godina, zapravo možemo i decenije na tom prostoru, ili ovo što je sada jedna vrsta finalizacije, mnoštvo je tu izazova i mnoštvo je upletenih faktori. Kao što smo malo pre konstatovali, je situacija upletenost, vrlo je teško rasplesti te niti ko sve učestvuje. Zapravo u tome se sadrži taj oblik mućenja vode, jer dobro je poznato slikovitim jezikom rečenom, da je najbolji ulovi su u toj zamućenoj vodi. U tom kontekstu imamo mnoštvo faktora, ali očigledno je da projekcija tih ideja i projekcija praktikovanja na terenu obaveštenih tih službi rada toliko isprepletena i toliko je uvučeno faktora, ali ništa i nikada bez SAD-a i bez tih prosto, možemo da kažemo, logističkih aspekata i projekata. I u politici postoji i u ovim stvarima o kojima pričamo jedna vrsta futurološkog tog posmatranja budućih događaja. Ovdje je zapravo konstantno održavanje tenzija koje može svakoga časa, ono se drži pod kontrolom i vidjeli smo kao u video igricama obeležavaju se mete, pa se onda obaveštajci, pa onda sve, zapravo to se drži pod kontrolom jer taj prostor je potreban za svakog časa da može da se aktivira i da mogu određene opcije koje odgovaraju naravno moćnicima u svetu i ovo sada što je euforija bila, slušam poprilično veliki broj tih velikih iščekivanja od promjene administracije i ostalo. Moja malenko smatra da je to duboka iluzija i jedna vrsta petparačkih priča, uverenja koja nemaju nekakvu logistiku u praksi, zato što su žarišta te vrste vrlo potrebna za vojnu industriju, za upumpavanje, plasiranje kapitala, najjednostavnijim jezikom rečenom, zapravo ratovi vode ekonomije među sobom, pa se one reflektuju u tim formama posle vojnih operacija na terenu. Ono što može da bude, i malo je prepomenuto, i to je dobro, uvaženi kolega pomenuo, postoji iz Izraela težnja, ona je intenzivna kao i težnja Zelenskog Ukrajini da se uvuče ovaj faktor treći u sukobe. E sad, taj treći faktor on taktizira, on zapravo povlači sve konce. Ovo su izvođači radova na terenu i u Ukrajini i kada se tiču u pojasu Gaze. Ono što možemo samo da se nadamo da će to biti, neće skalirati u nešto što bi moglo da bude vrlo opasno za čitav svet, a to je pitanje što ovdje se radi o sukobu oko energenata koji su na tom prostoru raspodeljeni i čuvajući te energente kao usu tih naroda koji ih imaju, pa i mi, srpski narod, kako u Republici Srbiji, tako pitanje Kosova Metohije, pitanje Republike Srpske, iza svega toga kao lažne demokratije koju moćnici iz sveta pokušavaju da predstave, krije se pokušaj dominacije jeftine radne snage, energenata i svega. I pošto je to zanimljivo,
za opstanak ovih ekonomija, za njihovu stabilnost, bilo ko da dođe na čelo Amerike, to se drži pod kontrolom, ali kada zatreba da se eskalira i da se neko eliminiše, to što pokušava Netanjahu da uvuče Ameriku i da se Iran uvuče u taj sukob, to su neki dugi projektivni ciljevi iza kojih sve ovo što mi gledamo, to je jedna vrsta teatrologije, jedna vrsta, narodnim jezikom rečeno, scenske ekspresije ili cirkusa, a iza toga se nalaze ove duboke konotacije gde se sukobljava kultura, ideologija i naravno pod broj jedan ekonomija, jer nažalost umjesto čoveka, umjesto tog humaniteta, postoje dominantan novac i zarad novca sve se zove kolateralna šteta, što više nema granici, dolazi pitanje civilizacije, njenog opstanka, ako se ovakvim trendom bude nastavilo da kapital negira ljudsko biće. Jeste, da, i evo da čujemo gospodina Karana da nam da jedan zaključak. Vi ste, gospodine Petričkoviću, najavili da uvek je ta tenzija hoće li se ili neće nešto desiti na Bliskom istoku. Mi svi verujemo u to da neće, ali s obzirom na to da je Trump pobedio, da on još možda veću daje podršku Izraelu nego što su davale demokrate, da li to treba da nas plaši? Vidite o čemu se radi. Jednostavno, i ova prethodna garnitura koja odlazi u Americi, Bajdenova, oni su bili žestoko podržavali taj rat i njegov nastavak. Međutim, sad kad su zišli sa vlasti, odjednom kažu rat treba da se zaustavi, Izrael je pobedio. Pobedio je i Hamas i Hezbollah i sad treba da zaokruži to. Znači, oni se igraju tim područjem, ali Izrael se ne igra, on stvarno ima jasne strateške ciljeve, a to je proširenje, pre svega proširenje teritorija. Recimo, već se priča o zapadnoj obali da će biti anektirana, Golanska visoravan je anektirana. Deo Libana do reke gore da se uzme isto. Pojas Gaze nikada više neće biti bez izraelske kontrole i tu su upravo ti energenti. To je bio i cilj, tako je. Jeste. Tu su upravo ti energenti o kojima je moj kolega govorio. Znači, Izrael jeste pobedio u ovom trenutku jer će zakružiti te teritorije ako se rat zaustavi. Izrael greši što želi da nastavi rat. On smatra da je istorijska prilika da reši i bezbednosne probleme eliminacijom Irana kao nekakve moćne sile, jer jedino oni mogu da ugroze Izrael, niko drugi. A da li u toj grešci Izraela koju ste sada spomenuli, da li u tu grešku može da bude uvučena Amerika u delu u koji ne želi da bude uvučena? Neće zasigurno ona biti, jer ključni faktor je zapravo pomenuta sada Amerika. Oni su ključni u tome. To što mi vidimo, ove pojavne fenomene, to je nešto drugo. Oni donose odluke, oni kroje kapu na tom prostoru, jer njihov interes, ali naravno povezan i sa interesom Izraela, njihovim, možemo slobodno da kažemo, vekovnim, istorijsko-civilizacijskim, ako se vratimo u same rudimente, početke na tom prostoru. E sad ova finalizacija, Izrael je dobio, Netanjahu je dobio šansu da postane neko ko će u istorijskom kontekstu biti pamćen, a na kraju i pitanje Ljuljana Stolice i njegove partije i tih tamo što se događaju, te turbulencije u izraelskom društvu, ili ono nije homogeno i pocepano je i tu ima svakojakih opcija. Ali je suština da se na toj teritoriji napravi proširena ta izraelska država i ovo je, oni smatraju, a zapravo i tako im ide na ruku zbog Amerike i te zapadne koalicije koja tu drži, slobodno možemo da kažemo, povlači sve konce. Ovo su marionete. Ono što će tu zapravo biti zanimljivo, to je koliko će Amerika navodno, ako bude uspeli, uvek postavim retorsko pitanje sarkastične prirode, kakva je to sila najveća na svetu, ne može da obuzda jednog Netanjahua, navodno. I tu su sadržani, u tom grmu leži zec, tu se nalaze odgovori na sva pitanja, ovo je sve jedna vrsta predstave, jedna vrsta performansa. Ima ništa što oni ne mogu. Ima takvih na svetu, na nekoliko mesta koje oni navodno ne mogu da obuzdaju. Pa to je sada. Sad ta demokratija se bori svim silama, naravno, i nažalost danas je proglašeno demokratijom utilitarizam, koristoljublje, negacija međunarodnih institucija koje bi trebale da čuvaju mir, one su postale njihovi predstavnici persone non grata i odatle je to celokupno jedna vrsta, možemo slobodno da kažemo, na planetarnom nivou, i to ima veze sa ideologijom. Malo pre nešto bilo reči sa svim tim izopačenim
kulturološkim dimenzijama, antropološkim, one dolaze do jednog svog apsurda i do svoje jedne takozvane alijenacije, otuđenja, gde je zapravo ceo svet, figurativno rečeno, postoji jedna vrsta reality showa. Neko gleda, neko učestvuje, neko uzima novac iza toga. Ali nije isključen, na neki način nije isključen iz svega toga. Svi smo u tome. Sve to show biz. Gospodo, hvala vam mnogo na gostovanju. Otvorili smo neke nove teme koje ćemo nekim sljedećim prilikom nastaviti. Hvala vam još jednom na gostovanju. Hvala vam.